Umesto lepe vesti za kraj imamo čitavu lepu priču. Kako je jedan čovek imao strpljenja 2 godine, za laži i obećanja opštine Grocka da će njegova ulica biti asfaltirana, potom izgubio je strpljenje i počeo štrajk glađu, gledali ste u pregledu dana u maju. Večeras gledamo Željka Veljkovića koji je otišao na proslavu u sokak u kojem živi Vidoje Teofilović. Željko, najpre, jesu li mašine konačno stigle u Makedonsku ulicu i gde je žurka? Zašto si sam u kadru? Zato što je žurka tamo gde je ova ulica o kojoj reč, to je Makedonska ulica u Vrčinu, koja se nalazi na mestu koje se zove Džombina rupa. E sad ima jedna nezgodna stvar kad se nešto zove Džombina rupa, a to je da je signal koji nam je potreban za ovo uključenje previše slab. Tako da mi zapravo nismo na proslavi, morali smo da se izmestimo sa proslave, što ne znači da se nećemo vratiti tamo, ali smo glavne aktere i proslave, ali i prethodno štrajka glađu i dvogodišnje borbe za put, odnosno za asfalt u Makedonskoj ulici, poveli sa nama. Tako da, eto nas na brdu negde u Vrčinu, uhvatili smo signal i evo Vidoja Teofilovića, kojeg smo 29. maja upoznali kao čoveka koji štrajkuje glađu. To je bio 7. dan štrajka glađu. Koliko je on još potrajao? 9. Ne, to je bio 7. Da. 2. Potrajao još 2 dana, 9 dana je ukupno trajao. I šta je onda bilo? Onda smo napravili dogovor sa rukovodstvom opštine Grocka i sa gospodinom Adamom Šukalom. Potpisano, put je krenuo da se radi u ponedeljak, bit će završen sutra, najverovatnije, ako ne, onda preko sutra i mi smo zadovoljni, srećni, da ne kažem srećni ljudi. Tad ste bili malo i tužni, niste se, jeste se nadali ovom putu ili ima neke veze to s tim što je bilo na televiziji? Pa nema veze sa televizijom, ja sam želeo da se to objavi u javnosti, ali nisam bio tužan, bio sam siguran u svoj uspeh da će to uspeti. Iako su mnogi bili skeptični, ja sam bio siguran da će to uspeti. Pa ne pitam vas, jeste bili tužni zbog televizije, nego je li put stigao zbog televizije? Pa najverovatnije 99,9%. Da ostavimo malu distancu. Vi ste se za ovaj put borili zbog dece? Da, zbog ovakve pilića, lepotica, koja se zove Anđelija, koja meni nije rođaka, ali mi je izuzetno draga. Jeste li, Milane, verovali da će Vidoje preživjeti onaj štrajk glađu? Ja sam verovao, ja sam i rekao prošli put da je on uporan i da će uspjeti u tome. Da nije bilo vas, da bi možda bilo na vreme, možda bi trajalo još koliko, to nismo sigurni da bi bilo trajalo toliko, zato što je on dosta uporan, a koliko je bolestno zna on, a ja znam. Tako da je to obostran uspeh i nas, i vas, i Željka, i Žig Infa, i sve. Svaka im čast, mislim, hvala svima. Zadovoljni smo, samo još ostalo nešto što Vidoje nije rekao sad. Oni su ostali dužni za mjesec dana da se vrate, da nam prokopaju kanale pored odvoda od asfalta, da nam ne propadne za 5 mjeseci. Ili će Vidoje opet da štrajkuje glađu. Tako je. Dobro. Ko je sve bio danas na proslavi? To sam htio da znam. Pa bilo je rukovodstvo opštine Grocka na čelu sa predsednikom, potpredsednikom, ostalim osobljem koje je tu isto kao rukovodstvo. Proveli smo lep razgovor, zadovoljni smo, izvinjavaju se što je sve moralo tako da bude, ali nije trebalo tako, ali kad je već moralo, moralo je. Važno je da ste vi dobili asfalt. Dakle, proslava u Džombinoj rupi, odnosno u Makedonskoj ulici, još traje, pa eto, ovo je jedna možda od retkih prilika da pohvalimo i neko opštinsko rukovodstvo, rukovodstvo opštine Grocka, a sada jagnje nas čeka dole. Jelena? Prijatno, uživajte, dobro se provedite. Hvala ti, Željko.